Ovo je blago za dušu, ja sam Blagović Dušan. Kao što vidite, nalazim se na jednom od najsvetijih mesta na svetu. Na Svetoj gori, na Hilandaru. I samo kratko hoću da vam kažem ono što već možda od mene očekujete. Verujte. Verujte, budite verni Bogu, budite verni sebi. Radite istrajno i jako. Isplatit će se. Uvek se isplati. Slušajte onaj svoj unutrašnji glasić i idite ka njemu. Sada vam se možda čini da ste daleko od svojih snova. Sada vam se možda čini da nema šanse da ostvarite to. Ali ponekad nam Bog ne otkrije sve. Jer kad bi nam otkrio sve šta nas čeka, mnogi od nas bi odustali. Da je meni rekao da ću morati da prođem kroz sve što sam prošao, da bih došao do ovog trenutka ovdje, da bih stajao danas na Svetoj gori, rekao bih nema šanse. Zato nam ponekad ne pokazuje ceo put, ali nam daje dovoljno da napravimo taj prvi korak. I hajmo danas da napravimo taj prvi korak ka veri, ka Bogu. Ljubim vas i volim. Čućemo se mi još. Ćao.